Mogu se zvrti to nešto puto. Kao, ovo si rekao, oba maina sam dobio. Moraš? Oba maina sam dobio i prvi sam izgubio dvije stvari. Da, čekaj, koliko sam imao? Ja imam, drugi sam ga ubio. Nisam. Sine? Sine. Čovjek je otvara po zajedno. Još liče je tog deka. Tog deka mi je kaj isto zagledati. Sine je Kako imaš? A, balu. Do ovdje je zvrtio život. Koliko? A tako? Ja. 600 metri. A sto, Doduljo. Doduljo dominira. A šta se vam je desilo? Umre. Prošao je karta, si rekao minut. Sa tih volima falem se u grudu. Bez ičega. To je onda prvi bio. Aj, izgubit ćemo. Pet komada. Tako mrzi i ovoga zato i želi ga se riješiti. Greja. Do, greja. Nemo ga ljuti. Ovako je zbigne ribu. Tako ribu. Do, šta je starta? Ajba. Do. Miš. Ajde, do. Da, kući ga. Nije tu. Lajko. Zašto je ušao RPG? Zašto ovi ali u RPG? Zašto moja mata nekako? Zvrti imamo živo tamo. Paš ti mi sa hrona. Do jebno.